Danas u Praktičnoj ženi. Srpska Monika Belucci ili glumica Isidora Građanin doplesala je do naše kuhinje kako bi nam napravila obećanu sarmu od slatkog kupusa. Mi joj se zahvaljujemo iznenađenjem. Danas nam je ljubav dan. Kada na ruske kape umesto kokosa padne sitno seckani lešnik, nastaje fantazija dobro poznatog ukusa. Greške koje pravimo u želji da sprečimo opadanje kose. Naša doktorka Elena savetuje i šta je ispravno. Dobrodošli u Praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.